Ovih dana ratari donose odluku od koje će u mnogome zavisiti njihovi rezultati u proizvodnji kukuruza u sezoni 2014. Jedno je sigurno, na izbor hibrida, pre svega, uticat će iskustva iz prethodnih godina. Prezadovoljan sam bio, znači, samim nicanjem semena, konkretno imao sam Lucius, Cisco i Flovitu. Vigor efekat je izuzetno uočljiv i krajnji rezultati su bili zadovoljavajući za ovu godinu. Oni smo bili sa tim semenima. Nicanje je bilo bukvalno 99%, znači i jednak porast, znači kukuruz je bio u baš ekstra stanju. S obzirom da naš rejon, taj Ruma, znači nismo dobili kiše uopšte, neki prinos od 5,3 tone po jutru, sad u hektarima to je 93-4 metra otprilike, sa vlagom od nekih 13-13,5% za ovu godinu, znači ubedljivo najbolje. Osiđente sam radio Lucius, uradili smo ga pre 3 dana, bilo je 44 metara po jutru sa 13% vlage. Tako da smo zadovoljni, to je grupa 300 i ja mislim da je ekstra. Prošle godine prvi put sam sijao Syngenta hibrid Sincero, izuzetno se pokazao u odnosu na druge hibride koji su bili u neposrednoj blizini, u odnosu njiva do njive. Sincero je dobar za zrno i za silažu, izuzetan je silažni kukuruz, ima ogromnu veliku masu, brzo oslobađa vlagu u zrnu, a stavljika ostaje zelena, što je prednost za te silažne hibride. U ove godine sam sijao i drugi hibrid iz grupe, ovaj Syngentin, to je Pako iz grupe 490, trpi dobar slop, sijao sam ga na rastojanju 22 cm i međuredno 70, tako da je neki slop 65-6000 biljaka. Vreme metličenja i svilanja je 15 dana ranije od sličnih hibrida iz iste grupe. Tako da u ovoj stresnoj godini, u sušnom periodu, on je uzeo maha, odnosno imao je dobar start, iskoristio je vremenske prilike koje su bile povoljnije u prvoj polovini vegetacije, tako da je se to na kraju odrazilo na prinos. Kod ovog hibrida je meren prinos i u svom zrnu se kretao od 8,5 do 9 tona. Syngentini hibridi su dali jednu sigurnost u stabilnosti prinosa. Tako da je moja odluka da će ostati veran i dalje sijati Syngentine hibride baš iz tih razloga stabilnosti roda, bez obzira na stresne situacije. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.